Drage dame, ja sam Dragana. Želela sam da vam ispričam kakve sam probleme imala kada sam primetila bore na svom licu. Znam da je starenje prirodan proces, ali nekako sam mislila da su bore došle prerano. Kada sam to primetila, bila sam tužna. Jednostavno, nisam mogla da prihvatim da starim. Bila sam ljubomorna na mlađe žene i kada sam primetila da se moj muž okreće za njima, gubila sam samopouzdanje i bila sam očajna. Želela sam da povratim svoju lepotu i onaj stari sjaj moje kože. Često smo se moj muž i ja svađali jer sam bila nesigurna i jer nisam imala samopouzdanje. I onda sam krenula da istražujem koja kremu bih mogla da koristim da smanjim te bore, da ne budu toliko vidljive. I toliko sam preparata koristila i toliko sam novca potrošila na njih, ali nijedna krema nije bila toliko efikasna. Onda sam naišla na internetu na Neborela kremu. Naručila sam je i koristila sam je svega nekoliko nedelja. I ova krema me je oduševila. Bore su se vidno smanjile, a moja koža je dobila onaj stari sjaj. Želela bih svima vama da preporučim da naručite ovu Neborela kremu. Ostavit ću vam link ispod ovog videa i uživajte u svojoj koži, uživajte u svojim godinama. Ja sam, eto, povratila samopouzdanje i sada uživam u svojoj lepoti.